Mladi iz više od 30 zemalja Evrope trenutno se nalaze u Nišu, a povod je Letnja akademija Evropskog parlamenta mladih. Tim povodom sa nama u studiju je Marko Nedeljković, koji se nalazi u organizaciji ovog događaja. Dobrodošli u studiju Južnih vesti. Hvala. Pa za početak nam recite šta sve ovi mladi ljudi rade u Nišu, koje su aktivnosti Letnje akademije Evropskog parlamenta mladih? U Nišu su se za ova 4 dana okupili mladi iz 31 zemlje Evrope, koji su članovi upravnih odbora njihovih organizacija u svojim državama. Oni će na ovoj letnjoj akademiji učiti o raznim granama vođenja jedne organizacije, počevši od prikupljanja sredstava, o bitnosti inkluzije, regionalnog razvoja, kako se vode veliki projekti koji obuhvataju razne aspekte organizovanja i slično. A znači među njima su i mladi iz Srbije, pretpostavljam? Između ostalog i mladi iz Srbije. Osim članova upravnog odbora, tu su i članovi naših timova, kako timova za prikupljanje sredstava, tako i PR tima, tima za ljudske resurse i drugih timova. To su ljudi koji su već u Evropskom parlamentu mladih Srbije. Da, ovaj događaj je malo specifičan, dešava se samo jednom godišnje i on okuplja samo iskusne članove Evropskog parlamenta mladih, jer je ovo događaj upravo za vođenje organizacije. Za mlađe članove imamo druge konferencije koje organizujemo u toku godine. To jeste jedan veliki događaj za Evropski parlament mladih, pa zbog čega se ove godine održava u Nišu? Znate kako, mi smo veoma ponosni jer ovo je peta letnja akademija po redu. Prve tri su bile održane u Berlinu jer ih je održavala međunarodna kancelarija koja se tamo nalazi. Četvrta je bila održana u Portu i nakon Berlina i Porta Niš je dobio priliku i čast da organizuje letnju akademiju. Komisija koja je sastavljena od nekoliko članova međunarodne kancelarije je odlučila da je Niš zbog organizacionog potencijala kako ljudskih resursa, tako i zbog organizacionih kapaciteta samog grada poverila je poverenje i grad Niš je izabran između nekoliko kandidata iz gradova Švajcarske, Španije i još nekih država Evrope. Ipak je akademija došla u Niš. To znači da ovde ima kvalitetnih mladih ljudi koji mogu sve to da iznesu. Koliko je vas ovde u Nišu, članova? Ukupno u Evropski parlament mladih Srbija ima negde oko 90 članova, gde je otprilike jedna trećina u Nišu, ostali su u Novom Sadu i Beogradu, negde oko 25 do 30 članova. I sad osim tih nekih zvaničnih aktivnosti i radionica u okviru akademije, vi i upoznajete mlade ljude širom Evrope sa gradom, je li tako? Vodili ste ih u obilazak, to ste mi rekli pre emisije. Mislimo da je jedna konferencija se ne sastoji samo od puta do autobuske stanice do hotela, već treba da upoznaju stvarno turistički kulturni potencijal ovog grada. Upoznali su se sa tvrđavom, upoznat će se sa bubnjom, sa čelekulom, videli su takođe i muzej, oduševljeni su svime time i ono što mene iskreno raduje jeste to da oni se već pozivaju da dođu opet i žele da to svoje iskustvo prenesu drugima, tako da se iskreno nadam da će još mnogo mladih ljudi zbog letnje akademije posetiti naš grad. Da će Niš biti na dobrom glasu zbog toga. Da. Oni sada stupaju u kontakt, pretpostavljam, i sa članovima iz Srbije, jel tako? Koliko im je dragoceno to iskustvo, ali sa strane naših omladinaca ovde u Srbiji? Znate kako, mi smo dobri domaćini i za nas je jako značajno iskustvo, jer kontakte koje sada članovi Evropskog parlamenta mladih Srbije steknu mogu kasnije da iskoriste na mnogo načina. Evropski parlament mladih Srbije i naši članovi jesu jedni od najjačih u Evropi i mi smo poznati po kvalitetu i po svojoj posvećenosti i radnoj etici i verujem da će iskustvo koje sada budu stekli i kontakti njima dati prilike da se pokažu na konferencijama širom Evropi. Bez obzira što mi nismo još u Evropskoj uniji. To ne predstavlja nikakav problem. Evropski parlament mladih je apolitična nevladina organizacija i obično se za taj evropski prefiks ljudi vezuju da je vezano za Evropsku uniju. U članice Evropskog parlamenta mladih su zemlje od Portugala do Rusije, od Islanda do Turske, mnogo zemalja koje niti su Evropsku uniju, niti imaju tendencije. I kažete da je Srbija tu visoko kotirana među tim zemljama, što se mladih tiče. Što se mladih tiče, definitivno debatne sposobnosti, govorništvo,
pa sve onda ovo ostalo što se tiče organizacije jeste definitivno nešto gde se mi kotiramo na vrlo visokom nivou u Evropi. Evropski parlament mladih Srbije postoji čini mi se 11-12 godina, je li tako? Pa koji je, to pomenuli ste neke aktivnosti, ali koji je generalno cilj te organizacije? Evropski parlament mladih Srbije, da, postoji 12 godina, a u Evropi postoji 1986. godine. Mi smo jedan od... Ipak kasnimo. Dosta. Kasnimo malo, međutim, to nas ne sprečava da organizujemo konferencije velikog događaja, velikog tipa. Primaran zadatak jeste organizovanje konferencija na kojima će mladi, koji nisu članovi Evropskog parlamenta mladih, imati priliku da dođu tu kao delegati, budu podeljeni u komitete i diskute o raznim temama koje se tiču kako mladih, tako i tema koje su na visokom političkom nivou se kotiraju u Evropi i u svetu. To što su mladi ljudi i što pričamo o raznim temama nikako ne utiče na kvalitet kasnije rezolucije i rešenja koje mi osmišljavamo vezano za teme ozbiljnog političkog karaktera. I kakvi su ti mladi koji do tada nisu bili angažovani ni u jednoj organizaciji kada dođu kod vas? Imali li oni te inicijative aktivizma u sebi? Mislim, često se ovde pominje kako mladima u Srbiji nedostaje ta neka samosvesnost, to da donose, da učestvuju u donošenju političkih odluka. Da li vi imate takav utisak? Mladi u Srbiji, pre svega pitanje organizovanja. Retko ko, ja ne mislim tako, ljudi glavno pričaju da organizovanje treba da potekne od starijih. Ja mislim da je samo organizovanje najnormalnije stvari, da mladi moraju da budu svjesni svojih potreba i da iz tih potreba nađu načine i akcijama sprovedu svoje misli u dela. Da li se glas mladih čuje dovoljno? Mislim da može da se čuje definitivno mnogo više. Međutim, iz godinu u godinu napredak je definitivno vidljiv i sve više kako i državnih institucija, tako i privatnih partnera pronalaze bitnost našeg rada. A evo što se tiče ove akademije, sada imate radionice na temu inkluzije, projektno finansiranje i slično. To su predavači iz zemalja Evropske unije, je li tako? Da. Koliko sada oni mogu da prenesu ta iskustva što se tih tema tiče i koliko je, gde je Srbija u odnosu na Evropsku uniju što se to te tri oblasti tiče koje trenutno obrađujete na akademiji? Ranijih godina je bio, što se tiče na primjer projektnog finansiranja, imali smo tu jednu prepreku jer nismo bili članice, jer nismo i dalje članice Evropske unije što se tiče finansiranja, međutim sada kao kandidatu se otvaraju neki fondovi za mlade koji mi, a i ostale omladinske organizacije dosta koristimo, fondovi su značajni, ozbiljni, pripreme same za prijavljivanje bilo kog događaja traju nekoliko meseci, ali značajni su i realno je dobiti ih. Ne pričamo više o hipotetičkim situacijama gde postoje neki fondovi koje mogu da se dobiju. Znači otvoreni su za organizacije. Otvoreni su za nas, mi se prijavljamo i moram da kažem uspešno i dobijemo konkurse iz čitave Evrope, stvarno ne predstavlja problem. Znači tu smo negde na istom nivou sa drugim zemljama. Ne postoji nikakva prepreka, niti zvanična, niti nezvanična koja nas sprečava da konkurišemo. Dobro, bez obzira na eto projektno finansiranje, tu je nekako uvek ima para, čak je bilo reči o tome da se te para iz fondova Evropske unije ne samo za mlade, nego generalno uopšte oko priključenja Srbije kao kandidata ne koriste dovoljno. Ali što se tiče komunikacije, inkluzije, to su isto neke teme. Da li imate tu neka iskustva, gde je tu Srbija u odnosu na zemlje Evropske unije? Regionalni razvoj i inkluzija je generalno nešto gde se Srbija kotira kao najbolje u Evropi. To moram da kažem, sam veoma ponosan jer u prethodnom mandatu smo dosta pažnje posvećivali inkluziju u smislu socijalne i ekonomske inkluzije gde smo probali da uključimo u naš rad i ljude koji zbog ekonomskog statusa ne mogu sebi da obezbede putne troškove, džeparac, troškove konferencije. A također sam ponosan na to što se trudimo da podstaknemo regionalni razvoj, jer omladinski aktivizam u Srbiji, a u Evropi se uglavnom koncentriše u velikim gradovima. Pričate samo na nivou vaše organizacije, samo na nivou naše organizacije. Ne izlazim mnogo iz Novog Sada, Beograda i Niša. Evropski parlament mladih Srbije žele da pokaže da to ne mora da bude tako, pa smo organizovali zasedanja u prethodnoj godini u Kragujevcu, Zrenjaninu, Valjevu i Kruševcu, koje su bila veoma uspešna. I taj naš primer i naša akcija da organizujemo ta četiri manja zasedanja u manjim sredinama je nešto o čemu se dosta sada i priča na Letnjoj akademiji, da samo treba hrabrosti i volje da bi se doprlo do mladih koji nemaju prilike da
učestvuje u omladinskom aktivizmu. Uh-huh. Osim tog omladinskog aktivizma, zapošljavanje je jedan veliki problem. To mnogi ističu da mladi ne mogu da nađu posao. Da, kakva su vaše iskustva, eto, to jest iskustva mladih ljudi iz Evropske unije? Vi ste stalno u komunikaciji sa njima. Po čemu se razlikuje situacija u kojoj su mladi u Srbiji i mladi u zemljama Evropske unije i hoće li nam nešto pomoći to kada postanemo punopravna članica? Mlade u Srbiji i u Evropi, što se tiče zapošljavanja, muče isti problemi. Međutim, ja bih bio iskren neko da ovde je još malo teže, jer sve zavisi od ekonomskog statusa zemlje. Ono što gde vidim prostor za Evropski parlament mladih Srbije jeste upravo to znanje koje se stiče u toku obrazovanja. Obično kada se izađe na tržište rada nakon završenog fakulteta, traži se odmah iskustvo. I svi traže iskustvo, ali nemoguće naći iskustvo nakon završenog fakulteta. Međutim, Evropski parlament mladih Srbije u Evropi je mnogim mladima pružio priliku da steknu znanje i ostvore kontakte, da su oni nakon svog završenog fakulteta istog trenutka bili zvani u razne institucije, ministarstva u svojim zemljama, jer su bili prepoznati kao neko ko je uložio svoje vreme i trud na jedan korisan rad. A da li mladi iz Evropskog parlamenta Srbije imaju prilike da idu u neke evropske institucije, možda neku praksu ili da rade? Da. Evropski parlament mladih Srbije u CV-u dosta znači. Rekao bih možda malo više u Evropi, ali i u Srbiji se menja ta praksa, jer poslodavci su bili ranije dosta konzervativni, ne shvatajući upotrebnu svrhu omladinskih organizacija. Imamo nekoliko primjera gde su mladi iz Srbije bili primani u Evropsku komisiju, u Evropski parlament, na raznim tipovima zapošljavanja, ali definitivno moguće zaposliti se i više ni sa te neke strane ne postoji prepreka za ono ko želi da se oproba i ko sme. Jasno, evo što se tiče ulaska Srbije u Evropsku uniju. Tu je jedna od bitnih uslova borba protiv korupcije. Evo sad, koliko sad mladi u Srbiji recimo su svesni toga da neke loše pojave poput korupcije, kriminala i ostalo loše utiču na razvoj društva u celini u Srbiji? Korupcija jeste jedna od stvari koje su generalno tema na našim konferencijama zvaničnom na Letnjoj akademiji, gde pričamo, mladi je prepoznaju kao veliki problem. I na njoj treba raditi, korupciju jako teško iskoreniti. Jel su svesni oni šta je korupcija? Da, svesni su šta je korupcija, međutim, ono što čega se negde bojim jeste to da negde ne shvataju kako bi izgledao sistem bez nje. I to je nešto na čemu definitivno treba raditi, jer od samog početka kada mladi uđu i u osnovnu, srednju školu, već oni se odatle već suočavaju sa korupcijom i negde ne razmišljaju uopšte o tome da ona može biti iskorenjena, već uče kako da žive sa njom, što mislim da ne bi smjelo da bude slučaj. Evo imamo sad najsvežiji primjer, hapšenje direktora Kancelarije za mlade u Nišu, Stevana Živkovića, koji je osumnjičen, jel te, za korupciju, za malverzaciju novca. Pa koliko ovakve situacije obeshrabruju mlade ljude? Evo recimo, to je osoba i funkcija neko koje je trebalo baš da se bavi upravo njima, omladinskom politikom u gradu. Znate kako, kao neko ko studira prava, imam jako principe koje ne smem da prekršim, ne želim da komentarišem događaje koje se dešavaju pre nego što postoji konačna presuda. Međutim, što se tiče podrške sa strane kako grada, regiona, države, ona postoji. To šta se dešava unutar samih institucija je nešto što treba mladih da se tiče, međutim, nemam ovlašćenja da ispred organizacije govorim o tome. Jasno, dobro. Kako, na koji način mladi da se, kako bi im ste vi preporučili da se aktiviraju? Mladi moraju da shvate da niko neće raditi posao umjesto njih. Ako oni sami ne budu želeli da rade za sebe, niko drugi neće raditi za njih. Moraju da budu svjesni toga koje su njihove potrebe i šta žele u životu. Ako mladi generalno, ako nemaju nikakvog aktivizma i ništa ne rade
što bi rekao, cane u ništa se i pretvore i negde ja se uvek vodim time da njima samo treba pokazati kako raditi na sebi, koji su sve to modaliteti. Evropski parlament mladih Srbije nije jedina nevladina organizacija koja postoji, postoje mnoge druge koje se bave nekim drugim temama, ali definitivno moguće je, samo potrebno je pokazati kako. Ono što jeste potrebno jeste podrška institucija, gde će institucije prepoznati samo organizovanje mladih i pružiti podršku kako kroz financije i tako i kroz neku stručnu podršku, jer definitivno znanje koje mi imamo, ja mislim da nije dovoljno za kvalitetno i svrsishodno organizovanje. A kako da dođu do vas, recimo, ako neko od mladih želi da bude član Evropskog parlamenta mladih Srbije? Kako do vas? I kako da postanu članovi? To pitanje se često postavlja. Član Evropskog parlamenta mladih malo je komplikovanija procedura. Članovi, mladi koji bi želi da postanu članovi moraju da prođu prvo kroz regionalnu konferenciju ili neku od lokalnih konferencija koja se nadam se da će se održati naredne godine, nakon čega se najbolji prijavljuju za nacionalnu konferenciju. I nakon nacionalne konferencije tek postaju punopravni članovi našeg nacionalnog komiteta, gde su posle toga slobodni da se prijavljaju na bilo koju konferenciju u Evropi, a u prošloj godini ih je bilo 800. A kako uopšte da dođu do prve te regionalne, odnosno lokalne konferencije? Prve konferencije biće održane narednog proleća. Morat će malo da se strpe, međutim... Znači tu ide neka prijava, je li tako? Ide klasična prijava za delegata regionalnog zasedanja, oni popunjavaju nekoliko pitanja, onda imaju teme koje su tamo izlistane, koje će biti na toj konkretnoj konferenciji, stavljaju svoje želje, zašto ih baš te teme interesuju i na osnovu toga bivaju primani na konferenciju i odatle već njihov put mnogo lakši, jer kada imamo stručni žiri koji dolazi tu, ocenjuju njihove sposobnosti engleskog jezika, govorništva, liderstva i na osnovu tih ocena i njihove dalje prijave, oni se prijavljaju za nacionalnu konferenciju. Znači, ipak nije baš lako biti član. Nije lako postati član, ali ogromno je uživanje i ogromno iskustvo biti. Hvala puno na gostovanju. Hvala vam. Gledali ste emisiju 15 minuta, ja sam Vesna Milić.